Ako kumukali. Anđela, ajde tebe da podignem, dobroveče. Sad, dobroveče, Milane. Zašto si poverovala u lažne informacije o kuvanju kafe? O kuvanju kafe, da je on došao i skuvao kafe. Pa zato što sam već imala dosta, da kažem, situacija koje su se dogodile. Ali kako nisi malo dublje ispitivala nekako? Pa nisam, zato što prosto kada sam vidjela par situacija na svoje oči, jedna manje više mi ništa neće promeniti. Moje mišljenje, ako si tačno što sam rekla, ma reko, svejedno mi je svakako moje mišljenje ništa ne može da poremeti, tačnije da promijeni, samo mi je to još jedna informacija. Dobro, ali si poverovala i da je rekao, ne znam kome beše, da bravo što braniš ženu, misli, to nije istina. Miljana Kulić, ali on je to rekao i za stolom, Milane. Isto. Svaka čast Miljana, zahvalio joj se javno. Ne. To kada je Miljana... Da, jeste. Rekao sam da ono što je rekla, copy paste-ovo. Ovdje je gasno za stolom što si branila Enu. What? Ne, ozbiljno ti se... Jeste. Yes, yes. Ne, ne. Nije rekao što si branila Enu, nego svaka čast na njenim rečima koje je izgovorila. Pa za nju, ne za mene. Da, pa dobro, da. To je rekao na pitanjima novine Ena. Da, da, nije rekao hvala ti kao. Dobro, a kad Milane pohvališ za konkretnu tu situaciju na osnovu svih drugih koji su bile... Ljudi, piše dole! Sigurno ne mislim da, logično je da će mi se nasložiti na one situacije ranije koje sam mu zamjerala. Šta si čula za kafu? Aj, to me zanima. I od koga sve? Mislim, Jelena mi je došla, mislim, svakako naziv komuniciramo, ali u tom trutku je došla i reka mi je, ne mogu sad da citiram, ali poenta je bila da znaš, Ena je ostavila šolju za kafu i rekla mi je onako u prolazu, ostavila sam gastus u šolju, valjda je shvatio da treba da mi skuva kafu. I on je pošao, skuvao kafu i odnio joj. Tako da, to je to bilo. Ja sam rekla, kao iskreno ništa mi to ni ne mijenja moje mišljenje. Ti si rekla da je on to sakrio tebe da ti ne saznaš. Pa dobro, ne. Naravno da je sakrio... To kad si pričala s Miljanom u Perioni. Da, ne može od mene da sakrije jer je u izolaciji. Ne može svakako... Da, neka si sve se sazna. A tako je, sve se svakako sazna. Saznala bi ja, mislim ja, svi bi mi to u kući saznali, prosto ne može da se sakrije. Znam. Ne, sad sam rekla. Tako da naravno da se to sve u kući zna i da ne može da pobjegne iz izolacije van, ja da se ovdje ne sazna. Pogotovo što tamo nije jedno ili dvoje ljudi, nego ih je petoro. Svakako da neko uvijek vidi i sazna, tako da nimao šta on to od mene da krije. On je to odnio odavde tamo, znači ne nosi Peri, nosi Eni, logično. Da. Da sam ga vidjela, ja bi skapirala. Ko je skuvao kafu? Da kažem samo da i ovo, da završimo ovu temu, nisam rekao hvala ti što si branila Enu, nego sam rekao svaka čast. Rekao je bravo za... Isto bi ja rekao to, isto sam to hteo da kažem. Složio se sve što je Miljana rekao. Copy paste-ovo bi i nastavio bi ja šta imam da nastavim dalje da pričam. Ne, ona je rekao. Svaka čast. Meni je to zahvaljivanje, hvala ti. Aha, dobro, znači to je zahvaljivanje. Bravo ti je hvala. Samo ja ne želim da budem prekrivena. Ajde da se složimo da se nisam. Ako nije, ja navijam za vašu ljubav, ja bih volila da se vi smojite. To znamo mi danas svi. Ja bih volila, meni se sviđa sve to što... Ajde se vratimo na kafu, Miksi. Ali ne bih volila da budem prekretnica, kao što sa tobom provodim 24 časa. Glupo bi bilo da ne dođem i ne kažem ti šta mi je rekao isto. Naravno, pa znam ja to. Tako da nema laži, nema premere. To sam ja i rekla, bez brige. Ajmo, znači, ajmo da se složimo, Anđeli, ja da se ne slažemo. Znači, ja sam rekao svaka čast kako si opisala, a Anđela je rekla da sam se ja zahvalio što je branila. Može? Okej. Eto, tako da se složimo, da se ne slažemo. Jer inače nećemo moći da nastavimo dalje. Što se tiče kafe, slušaj sad ovo. Alo, konkretno ispričaj, ne znam. Evo ti ovako. Kao da je ovo film, znači, hollywoodski. Ja sam izašao na ova vrata. Kada sam ispred video Miću kako menja baterije Eni, u tom trenutku je Mića uzeo kafu od Ene i dao mi u ruke. Gde sam ja u tom trenutku otišao ka Keti, jer je Keti tamo u odabranima i njoj radi ringla. Otišao sam tamo, zamolio Keti da mi skuva, da preskočim ovo pošto ovde nije radilo, bio sam i kod Kače. Onda sam otišao kod Keti. Keti je skuvala kafu. Ja sam krenuo da joj dostavim kafu. Kada međutim, vidio sam Peju koji stoji u vešeraju, vratio se, dao Peji kafu i rekao mu je, brate, idi ti nosi da bi izbjegao problem. Pej je odneo kafu. I gde je sad tu problem? Da, ali totalno, ja ne znam, ti si totalno drugu priču. Okej, ne, ja sam tako... Nastavi. Ko je dao kafu? Peja. Peja odneo kafu. Ja sam tako shvatila. Dobro, super, super, nema veze. Navikli smo mi na tvoje shvatanje, ljubavi. E sad ovako, ona rečenica koju je Jelena rekla Anđeli koja je prenešena, kako je prenešena, prenesena, ne znam. Preneta. To smo čuli. To je situacija... Ja sam citirala Enu, jer sam ja vođa, Ena mi je tako rekla. Što mi je Ena objasnila, da, znači to je bilo nakon što mi je Ena, to je Mića bolje rečeno,
dao kafu da skuvam, da se skuva Eni. I onda u tom trenutku ona rekla, valjda je Gasto skapirao da treba da mi skuva kafu ili da nađe nekog, ili da nađe nekog da mi skuva kafu, jer ne sme da komunicira sa mnom. To je cela priča. Ajmo sad vaše. Ajmo sad vaše šta vi mislite, šta ne mislite, šta bi trebalo, šta ne bi, trtele, mrtele. Što ne? Izvini, ona mi sad piča za Jelenu Parku, ustani pa reci. Dokle si me... Sve sam te slušao za Peju i za... Znači, na kraju je Ena rekla, kad je valjda Jelena prošla, nakon što mi dala kafu, valjda je Gasto skapirao da treba mi skuva kafu ili da nađe nekog da, da skuva kafu. Kad je uzo već šolju miće. Znači, nije kao bilo to, kao stoji Eni prazna džezva, šolja i kao Gasto će negde da pogleda oko, da lizne prsti kao, Eni se pije kafa. Razumeš, tako je ispalo. A u stvari je skroz druga priča. Jel sad veruješ da to što je tako, dobro, okej, to svakako ne menja moje mišljenje i neće ga promijeniti, jer sam ja imala 5 prethodnih situacija u kojima sam ja svoje mišljenje iznijela jer sam na dijelu vidjela ono što sam vidjela i to je to. Ne, ne, ja sam ovo htio samo za kafu, naravno, to me zanimalo. Naravno, što se kafe tiče, normalno da ću promijeniti mišljenje kad sam sačula, apsolutno da, ali eto, kažem ti, što se tiče toga, svega znaš moje mišljenje, znaju svi, mislim, sada se ponavljam kao, kao da nisam normalna, ne mogu po 17. put, tako da za kafu, eto, razjasnili smo. Kačovenda, kažeš da na sve načine Manikovići pokušavaju da ih rasture. Tačno, apsolutno, a zašto? Da. Šta njima, pa zato što ja sam to rekla i na intervju. Ovaj, oni se očito oboje bave time. Ja kad sam bila kod Darka, ju istina živa, komentarisali su to kad je ovaj u pitanju, on je sujetan, ljubomoran, poenta je plasman, poenta je da je da Gasto za očima ne može da vidi, to je jasno kao dan. Tiše ljudi! Ostaje u dobrim odnosima sa Jelenom, ok, Jelena imala neki sukob, ali ja se ne sjećam da je Gasto s nju vređao. Oni su se više prepucavali, tako je počelo prepucavanju. Znači, sve što rade, rade smišljeno. Čak i šuškaju i ja lično mislim da se dogovaraju. Znam tačno šta me Darko pitao. Ja apsolutno sam sigurna da bi dupe dali da njih dvoje uopšte ne uđu ni u kakav odnos. Prvi ko reaguje za stolom je Marinković na bilo kakvu priču, šta god, bravo, eto, Anđela, bravo, Anđela kad ga nagazi, veće, bravo, Nande, bravo. E sad se tu postavlja ono pitanje koje smo mi međusobno prokomentarisali, jer Gasto se baš nervira u te teme. Intervju, Darko, pa možda ti hoću da dođem na intervju, Darko. Stavi zube da bi te razumeo i ponesem u mafon. Jebi ga, viš, njemu je sve. Njemu je sve drama. I intervju. Sve mu je problem. Tebi je sve drama u glavi. On je vješki reality pačenik. Jelena, apsolutno se, ba, budala si sam, bre, i ti ova medvordača, bre, mi smo dva degenerika. Pa skinite se vi Gasto za skurca, bre. Nego meni Anđela uopšte nije jasno. Nije jasno Anđela, ni njenim panovima, kako je mogla da pređe preko toga što rekao, da treba imati želudac da bude svoj. Meni nije jasno, evo, mi smo pričali, sve to rekao, i onda su oni odjednom kao sve fini i korektni. Pa ne piješ kafu, ali super si s njim. Ja s kim pijem u kafu, u ovoj kući s njima se družim, to su isključivo Ana i Miljana. Sve drugi pričam u prolazu kada meni odgovara ili njima kad nešto treba i to je to. Ne, ali recimo sinoć, ja sam ovdje spremala klopu, on je došao s kafom, bila je neka tema ringla, ovdje se nešto zagužvalo, bukvalno, posle, ja mislim, 3 minuta je krenulo, Gasto skuva kafu, Eni, Gasto skuva, ja sad gledam te ove, rekao, da li ovaj moguće napravio takvu glupost da je skuvao kafu, Eni, samo kuvaju, to im je jedini cilj, služe se svim mogućim sredstvima, očima ne mogu da gledaju posebno njega, a uopšte njih kao para. A šta je na kraju? Ne vole oni Anđela uopšte, nego je suština priča da im svima ide na živce, jer to bi bila jedina realna tema. Ja sam to rekla i na intervju. Jedina interesantna priča mi je njihova, ne meni, nego čini mi se mnogima. Čak i Terza i Sofija, čini mi se da Milica nije trudna, da uopšte nemaju neku težinu. Evo sad sam komentarisala i s Anđelom. Nema to nešto ono kako je bilo u prošloj sezoni, znaš da gori oko parov. Tako je, da. Jedini gorući par, da ja mislim, nadam se, verujemo njih dvoje da neće dozvoliti da dođe do toga, ali toliko su se ubrčkali. Došli smo do smokija, do kafe, ja razumem da su detalji sitnice bitne, ali mi deluje sad, znaš ono, da počet će da ide ko robo ka pravo pa kod fontane zavrni levo pa ne dobog da vidiš nekog. Toliko se bave njim. A ja zašto njega razumim? Ja kapiram nju kao ženu.
Međutim, gde kapiram njega? Jer je on negde tu potpuno spontan, prirodan. Evo, ja sam sinoć govorila ko kad sam ja stavila nogu preko terze, kad mi nisu ovde otkinuli glavu, tako tačno znam kako je on njoj dao taj smoki. Sad je to sve to tako hajpovano, tako nabuđeno. Da je ti, pa da je meni Kodra rekao Milena Prljeve ti ruke mesiš, što je sini, evo ti smoki, ja mislim da nikad ne bi bio skandal kao što je sad ovo skandal, iako su oni par. Eto, to je. Skandal sam u realitiju kod ljudi koji nisu meni normalni. Izvoli, Jelena, prozvana si od početka. Može, da, da, može. Jedina rečenica i jedino... Šta si ti njoj rekla za kao? Jedini moment kada sam se bavila Gastozom i Anđelom je kada sam kao vođa prenela ono što mi je rekla Ena i došla rekla Gastozu. Ostavila sam šolju ili dala sam Gastozu da mi skuva kafu, valjda je razumeo, bez šećera, tako to. Čak sam je citirala... To je to što je dao nije. Tako je, sinoć sam citirala njemu i rekla to Anđeli, zabole me uvo šta priča ova budala koja se najviše... Duvaj ga lošeno, bre, jedna napačena. Niti komentarišem njihovu vezu, niti... Čekaj, ako je toliko ne interesuješ, što je rekla Anđeli? Zato što me pljuješ ceo dan, bre. Milane, ova klošarka, nema osim atona, budaletina, kurvetina, to sve. Kako da bude kontradiktorna, ali da ne bude kontradiktorna? Toliko me zanima. Kako da stavim pod navodnicima, ali da ne stavim pod navodnicima? Zabole me uva za tebe iskreno, rekla sam Anđeli. Zabole me uva za tebe iskreno, a sam ipak rekla Anđeli jer sam vođa. Ako se nešto mene tiče, ako je bitno... Čekaj, ljudi, sam ja ludila, ona glupa. Znači, prenosi ti Anđela. Ona glupa, dobro. Ne, ne, ne. Jedini argument, kurve. Znači, nikad ne moraju učenici, degenerici. Jedini argument što lažiš. Kaže ste meni. Pa ne dozvoljava, ja dozvoljavam tebi, dajem ti prostor, da ispaneš glupa još jednom, izvoli. Dakle, ne komentarišem tu temu ponajmanje, ne spletkam, ponajmanje sa Ivanom Marinkovićem u životu nisam sela da pričam o Anđeli. Toliko se bavim ovim ljudima, toliko se bavim, samo se sobom bavim ovde. Ali objasni što si otišao, Dene Kanđeli. Ti degeneriku i dalje možeš da me vrećiš po ceo dan, istoćiš i dalje me nećeš interesovati. S obzirom kakvim si bila, mene tvoja reč ne vredi. Kaži mi samo, gde ti se pokvario GPS da od Gasta zodeš Kanđeli? Tako da, kao vođa, sam prenela rečenicu koju mi je ena rekla, citirala sam, došla do ovog kretena, prenela njemu to, istu tu rečenicu prenela Anđeli. Ali što Anđeli? I dalje me ne zanima. Milane, što Anđeli ako se ne bavi Gasta zodeš? Što? Što? Samo što? Ni jedan drugi trenutak gdje sam pričala o vama dvoje. Ali što si ta iskoristila? I što me pljuješ i vređiš? Evo sad ću ja da vam kažem što. Kaže Kariš da je sinoć jednu priču pričala Jelena večeras drugu. Ne, reći me to. Drugačije je citirala. Sad ću ja da vam kažem što. Jer znaju, evo sad ću da vam kažem. Devojka koja sad trenutno spava sa Anđelom, zna da ja i Anđela eto nešto imamo i zna da može tom informacijom da je povredi. I ajde sad, ona će verovatno se napali, mesto pusti tu priču, ajde malo u teri da se Anđela ne mira. Drugarica. Ovaj Karić je telefon, Milane, on se uvek svuda nalazi. Ja lud ili je jutro sam igra na igri istine bilo to podigra. Ja nisam bila na igri istine. Ivane, pa jutro sam igra istine to podigra. Ja nisam bila na igri. Igre istine, bio sam u urgentu. A urgentu što priče ovdje? Da, ovaj će svude da ovdje. Je li tako bilo? Ja, isto mi ne znam. To je ona rekla jutro ste igre. U dvori, ja nisam bila. Onda se ti prošla. A u dvorištu, kad sam prenala informaciju, nije bilo nikoga, samo sam Gastozu to rekla. Jer je Ana, Ena rekla da mu prinesem, a sa Anđelom posle nešto se pričala. Koji povod da ti to je najbolje drugarica? Koga boli uvok? Pa koga boli uvok? Pa zato što imaš najveće povode da je jasno s koga je. Milane, kako da ne povjerim kad je prije 3 dana pravim smoke i branio, ja bih to branio. Meni to smeta. Anđela, izvini, molim te, što te prekidam. Ispalo je sada da je Ena samo dala tu šolju ili ostavila, misleći, valjda me je razumeo kao da... On, jer on uze šolju, da. A ne kao, nadam se da me... Ne, rešili smo to. A što bi nam povjerili za zlaci? Rešili smo, on je rekao zašto si poverovao u lažnu informaciju. Milan je lično rešao. Jer onda nikom ne verovao si nema Milan. Ali on je tu prolazi i mi će mu valio šolju. Kako, baš on tada? On je svuda. A da, pa da. Kad je bila Mateo u izolaciji, baš je nas komentarisala s kojom su oni inače u budžetu, niko je nije dolazio. A sad si sjeća da ide u izolaciju. Pusti me toga.
nisam išao u izolaciju. Išao, ja ga vidjela popodne kad je bila Đoleta Slava isto išao u izolaciju, nosio sobu. Ti odneo tortu. Ja ga vidjela dva puta. Zato što mi je Leo Lule bio krokolaj. A zbog Lule, a ja, viš kako Lule tu nisi skuvao kafu, nego je Mateja tražila po sobi kafu. Ove tumače. A ne, nego čekaj, Lule tu nisi skuvao kafu, a Eni si nosio. Pa nije, nego ovo su realne stvari. Ne, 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 ga je grešiš. Kad si mi ti dala kafu. Tiše ljudi dole. Otišao kod Keti i odneo Lule tu tortu, ja sam ovde spremala. Klop. On znači, ukro kolač, debil. On je išao do Luleta i nosio. Mene nego samo plaća da će svi biti u pravo, ja luk što sam pokušao. Ma. Ne, ne. Ja, Mila, moje mišljenje svi znaju i to svi često njemu noćera si rekao. Moje mišljenje se neće promijeniti. Jezim. Meni ova situacija apsolutno ne menja moje mišljenje, iskreno. Samo okej, okay, razrešili smo to za kafu. Naravno, sve se menja sem kamenja, razumeš, ti si kamen. Tako je, tako je. I nisam samo kamen, nego kako si rekao da ne voliš uštogljene ribe. Tako da, i to sam isto i to se ne menja. Pa to dokazuješ. Tako da to sam sve rekao. Mislim da si još čuo večeras, ja sam mu rekla. A to se može promijeniti. To se može promijeniti, naravno. To nije baš neka lepa osobina koju treba da krasi. Si devojku. Da, sigurno. To može se promeni lagano. Za Luka. Mislim na Helgu, naravno. Šta bre, šta si rekao? Niste čula? Pa šta me boli? Ivane, izvoli. E, dobro večer, Milane. Ljudi, ajde tiše malo. Puno vas je u pušioni, puno vas je ovde za...